Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran. Kao i svakog petka iz studija televizije Kanal 9, pozdravlja se Radomir Cirilović. Večeras ćemo razgovarati na temu problema poznatog preduzeća DES d.o.o. Novi Sad, preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju, osposobljavanje za rad i zapošljavanje invalidnih lica, invalida, oštećenog sluha, sa statusom preduzeća od posebnog društvenog interesa. Da li je zaista ovo preduzeće od posebnog društvenog interesa? Večeras ćemo odgovoriti na pitanja, pa sam u goste pozvao gospodina Bereš Lajoša, predsjednika samostalnog sindikata DES-a, kojom želim dobro večer i zahvalno što je došao. Hvala vama na pozivu. Također želim da se zahvalim gospođi Valentini Zomborac, prevodiocu za znakovne jezike, koja će omogućiti da naši gledaoci sa problemom sluha večeras da prate uredno što kažu i kvalitetno ovu našu emisiju. Da podsjetim, gledaoce, osnovano je ovo preduzeće 1948. godine sa ciljem da što organizovanije pruži pomoć u pogledu rehabilitacije i zapošljavanju lica oštećenog sluha, od kada proizvode reklame, reklamne materijale razne, šiju zaštitna radna odela, zastave i druge tekstile, a bave se i preradom metala i drveta. Dakle, ova fabrika koja toliko godina obezbeđuje hleb našim sugrađanima, koji pripadaju ranjivoj, da kažem tako, grupi, bit će iseljena sa lokacije kod sajma, inače se nalazi iz ulice Bogdana Garabantina, gde se nalazi veći deo pogona ovog preduzeća od posebnog društvenog značaja. O iseljenju fabrike se priča još od 80. godina prošlog veka, da bi ove godine gradskim urbanističkim odlukom bio otvoren put građenju stambene zgrade na toj atraktivnoj lokaciji. Gospodine Bereš, zna li se gde idete, na biro ili na neku drugu lokaciju? Verujte mi, kako je sad trenutno stanje, bojim se da se ne ponovi 2018. godine, kad nije bilo 5 plata, 4 putne troškove, gdje je bilo onda 200 radnika. Bili su prinuđeni da odu iz DES-a, jer mnogi od njih su uzimali kredite i tako sve. I kad su otišli od njih, od 200 ostalo je 30 radnika, više od 30 radnika, oko toga je ostalo 19 osoba sa invaliditetom. I sadašnji direktor, poslodavac Branislav Kostadinović, je obećao da može da izađe na kraj sa 30 dana, da će biti redovne plate i to sve. Međutim, sadašnja situacija da u DES-u se kasni plata i 1,5 i 6 mjeseci putni troškove. I zbog toga sam ja zamolio Savez samostalnih sindikata grada Novog Sada u radničkoj, profesionalci koji rade to, uputili apel predsjedniku Aleksandru Vučiću, koji je obećao u ovo sadašnje vreme koronavirus COVID-19 da će pomoći svim radnicima, tako i osobe s invaliditetom. Ja razumem da je teška situacija. Tako smo poslali Ani Brnabić i ostalim institucijama da nam pomognu. Međutim, ostali su gluvi, kao da su oni gluvi, a ne mi. Kao da oni rade u DES-u. Kao da oni rade u DES-u. Ja bih vas zamolio samo da damo informaciju našim gledalcima. Prošle godine u pogonu vas je radilo 33 radnika, ako sam dobro informisan, od čega 19 sa invaliditetom, dok vas je deo pre dve godine bilo oko 200, a među kojima stotinu uglavnom gluvih i nagluvih osoba. Predano mi je rešenje direktora koji je zbog smanjenog obima posla vas 23 radnika uputilo na plaćeno odsustvo, počeo od 4. septembra 2020. godine, najduže do 31. decembra ove godine.
Za vreme plaćenog odsustva zaposleni imate pravo na naknadu zarade najmanje u visini 60% prosečne zarade u prethodnih 12 meseci, s tim što ne može biti manje od minimalne zarade utvrđene u skladu sa zakonom. Vi kako ste sada leše naglasili da ste se obratili gradskom sindikatu, jel, grada Novog Sada, samostalnom sindikatu Novog Sada, sindikat, koliko imam informaciju, je 16. to jest preključe 9. ove godine, uputio dopis Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanje i ukazao na neodgovornost ovog ministarstva prilikom donošenja rešenja kojim se odobrava plaćeno odsustvo zaposlenih duže od 45 dana, jer nije prethodno utvrđeno da se na plaćeno odsustvo upućuju samo zaposleni koji mogu da privređuju, dok direktori ostaju da rade, niti da zaposleni od juna meseca nisu primili zarade, te da je izvesno da ih ni na proizvodnje doprineće samo da firma brže u potpunosti izgubi sve poslove, u stvari. Tako je tumačenje sindikata, a verujem i vas. I da propadne što će zaposlene invalide ostaviti bez ikakvog primanja, naročito imajući u vidu činjenicu da ova kategorija lica teže dolaze do zaposlenja. Ja bih rekao, vi pripadate ranjivim grupama, tako zvano. Je li to razlog jučerašnjeg iznenadnog poziva direktora da u ponedeljak dođete na posao i odnosi li se to na sve radnike koje je uputio na prinudni odmor, pošto ja ovde imam spisak od vas 23 koje je upućen na prinudni odmor. Da li direktor sad može i ovako da postupi posle nekoliko dana kada je gradski sindikat ukazao na sve ove anomalije? Mogu da odgovorim? Da. Vidi, ja sam taj poziv dobio da od 4. decembra da idemo na plaćenom od mog kolege, preko mesenđera. Znači, ja kao predsjednik sindikata nisam ni obavešten. To dovoljno govori bahatost poslodavca, generalnog direktora Branislava Kostadinovića. On čovek, kad dođe na posao, on bude samo sat i po vremenu, umjesto da bude 8 sati. To je jedno neprofesionalni odnos prema osobama s invaliditetom. Znači, to je ovaj, kako bi ja to rekao, diskriminacija. Mi pripadamo društvu, mi smo građani Srbije, nego društvo, ministarstvo, grad, vlada Srbije se sete nas kad je Međunarodni dan invalida, to je početkom decembra. Međutim, ja kad sam to čuo kao predsjednik sindikata, kad sam čuo da smo 4. decembra, idemo na plaćenom odsustvu do 31. decembra i da ćemo dobiti platu 60% za period 12 meseci. Kome on te bajke priča? Duguje nam junsku platu pola, duguje nam julsku, šalju nam obaveštenje. Kad bude bilo para, novca na računu, onda će nam isplatiti. A ljudi, ti osobe s invaliditetom, sad je jesen, treba deca da idu u školu, zimnica, treba obezbediti ogrevo. Je neko iko o tome mislio? Postavljam ja pitanje ovom društvu. Kažete, gospodine Lajoš, ja ovde vidim rešenja, spisak od 23 radnika, da, koje je on uputio na taj prinudni odmor. Da. Vidim ovde po prezimenima da tu ima i bračni drugova. Kako je on zamislio da ostavi bez hleba, bez parčata hleba, dobro jednu pitanje, porodicu? Bravo, dobro pitanje. Bračni par, to je Jovan Branković, Stana, muž i žena. Firma im duguje za ovaj mesec za platu i za putni trošak onda oko 200.000 dinara. Tu ima samo jedna majka, Gabi Pataj, koja ima ćerku sa oštećenog sluha. Da li on o tome misli? On je samo mislio da on ostane u firmu financijski direktor sektora reklami i metala. Reklam uopće ne znam kako... A kome bi oni to radili ovih dana i ovih meseci kada ste vi na prinudnom odmoru? Koliko ima zaposleni sada DES? Sada zaposleni? Da, ukupno. Ja koliko sam informisan, jedan je radnik napustio DES. Otišao u drugoj firmi, pa verovatno ima sad
32, ako je jedan, ako ukupno imate još ti, jedan je... Od 32, 23 je upućeno na prinudni odmor. Da. Znači, ostali su administrativni radnici, odnosno rukovodioci, da rukovode sami sobom. Pa, oni zarađuju. Ovo je zaista, dragi gledalci, nonsens. Ovo je zaista takav paradoks da je to prosto neverovatno. Eto šta se trpi. A radi se o preduzeću od opšteg društvenog značaja. Nagomilani dugovi odveli su vaše preduzeće u predstečajni postupak, a u nedavnoj skupštinskoj raspravi čulo se da je propao svaki od četiri plana za reorganizaciju DES-a. Iako vam je sve obećavano. Koliko dana danas ima radnika, rekli ste, i koliko od toga su imali ljudi i koliko je u pitanju bračnih parova, i na to ste odgovorili. Šta je sa ova četiri plana reorganizacije? Kad su vam to obećali? Posle onih vaših protesta koje ste imali 2017. 2018. i tako dalje. 19. i prošle godine ste iskazivali. 2019. nismo imali štrajk. A niste imali? Nismo imali, odmah da. 2018. imali smo štrajk, ali to je samo nedelju dana. A reorganizacije, o tome ne mogu vam reći, jer meni je direktor, koliko puta sam bio sa njim u razgovoru, kao pravi se plan UPR, kako da se isplati ta dugovanja i to sve. Ja znam, mi radnici znamo da DES ima dobru lokaciju. U Naputovskom putu, gde trenutno niko ne radi, ima dobre mašine, to je dezeni interijer. I na Bogdana Garabentina ima reklam i metal. Bukvalno metal je nosio s posla. Reklam tu i tamo. A šta je sa ovom lokacijom na Futoškom putu? Nema nikoga. Tu su bili stolari, šta je? Tu su bili, da, interijer i dezen. Stolari i krojatice. Šta su ti ljudi otpušteni, napustili? Uzeli, znaš kako je, kad nemaš 5 meseci plate i... I šta sad tamo to zvrji, prazno je li? Prazno. Jel' su odnete mašine, osnovna sredstva? Ne, o tome ne mogu reći, ja nisam. Pa jel' niko se stara iz DES-a o toj lokaciji? Ne, to morate da pitate poslodavca Branislava Kostadinovića i predsjednika Skupštine Nenada Rončevića. Mnogi su otišli iz firme u socijalni program vlade, koje je jedan od njenih vlasnika sa 25% udela u DES-u. Vlasnici su još penzioni fond 30%, da naši gledalci čuju, grad Novi Sad sa 26%, fond za razvoj Srbije 11%, nacionalna služba za zapošljavanje 3,6% je vlasnik DES-a, republički fond zdravstveno osiguranje 1,8%, 9 opština i grad Beograd. Pa vi ste svačiji i ničiji. Kako su oni ostvarili kapital? To ćete morati njih da pitate. Dakle, ostvarili su na način, dragi gledalci, da se velika dugovanja i gubici na taj način kompenzirali, pa su svi ovi nabrojani postali suvlasnici ovog bitnog preduzeća. Da li se obistinio strah radnika da su grad i republika odustali od dalje podrške ovom specijalizovanom preduzeću koje postoji 7 decenija i da li su sadašnji i bivši radnici na ivici gladi, ako znamo da se bivšim duguje 5 do 8 plata? Jeste 5 plata i 4 putne troškove. Isto vam kažem, ima taj zakon koji je Narodna skupština Srbije donala 2018. godine. Nema plata i onda oni vam... Ako vi ne potpišete, oni će vam poslati na kućnu adresu. U slučaju, ako bude bilo para, isplatit će. Meni je poznata Šumadija Kragujevac. Njima je bilo valjda dužno preko 10 plata. I oni su dužili firmu, valjda im je grad isplatio. Imali su podršku grada, koliko sam ja informisan. Eto, nama duguju, meni isto i meni duguju, iako sam radnik u DES-u. Meni su čak i nisu povezali 9 godina staža 2018. godine. Ja sam bio u birovu za zapošljavanje osoba sa invaliditetom, Narodni front. Sa mnom su išli još 4-5 osoba da pitaju. I oni meni kažu, Laki, to mi je nadimak. Kaže, nemoj da ideš, to je, ti sam daješ otkaz.
9 godina ti nije povezan, ostani desno. Ja im se zahvaljujem ovog puta. Mislim, ljudi su u neviđenom strahu, pogotovo u sadašnjem vremenu. Ne znam gde ovo vodi, ali bojim se da će se ponoviti 2018. Mislim da bi grad i vlada i ministarstvo bi trebalo da menjaju neke ljude u desu, ako žele bolje. Ili ako nekim moćnicima ovaj lokacija je zapalo, obećanje od grada i od ministarstva za rad za socijalnu politiku je bilo da će se tu nešto graditi, kao što je skupština grada usvojila, da će nas prebaciti na negde na drugoj lokaciji. Okej, hajde već jednom to obećanje ispunite. Hajde pomozite nam. Kao što su pomogli javnim preduzećima. Oni samo gledaju interes. Ti ljudi koji su zaposleni u javnim preduzećima, koji su članovi neke stranke i sigurni njihovi glasači. A šta je sa osobe sa invaliditetom? Smo mi građani drugog reda. Pa i mi plaćamo struju kao i oni. I mi plaćamo informatiku. I mi grejemo, i mi živimo, i imamo i decu. Ne samo da pozajmimo od banke, od rođaka, da bi preživeli. To je suština cijela priča, neko živimo od neke bajke, pa stani na prazan stomak nije bajka. To je realnost. A utoliko je paradoks veći što ste vi zaista svi izvanredni radnici, izvanredni majstori. Ja za moje dugogodišnje radno iskustvo sam imao prilike da se uverim koja je razlika bila, na primjer, kako sam radio u mašinskoj industriji, kako su bili pravi majstori, ljudi sa oštećenim sluhom, da su vredni, da samo znaju da rade, da se ne bune, da im je sve i valjda se to zloupotrebljava. Ja verujem da neko nosi greh zbog toga što se ophodi tako prema vama kao ranjivoj grupi. Gradonačelnik napominje da grad zajedno s Republikom radi na tome da se ovo preduzeće od značaja za društvo očuva, barem tako deklarativno se izjašnjava, ali da postoje problemi pre svega koji se tiču dugova iz ranijih perioda. Jel vi mislite da je to jedini razlog što se nalazite u ovakvom stanju i da idete sve dublje i dublje u ambis? Pa moram da vas napomenem da je 2017. godine jedan sektor radio veliki posao. Taj posao nikad nije isplaćen. Ako biste radili za koga? Ne, ako budem rekao, neće biti dobro ni meni ni vam. Vi me razumete? Da. 2017. to je sektor reklam radi. Neće biti dobro ni meni ni vam. Znači niste dobili novac za rad koji ste i trud uložili. Tako je. E sad vas napomenem, kaže, desi u velikom gubitku. Pa ti opet pre malo vam napomenem, ti javni preduzeći koji su napravili veliki dugo, pa država je pomogla. Pa što ne bi pomogla i osoba s invaliditetom? I mi smo deo društva. Nego sete se nas kad je međunarodni dan s invaliditetom, to je početkom decembra. I posle nas zaborave, gurne nas po tepih i pa opet do sledeće godine. Obećavaju nam brda i dolina. Evo, ja imam podatak da krajem 2016. godine grad je odlučio da svoja potraživanja od oko 100 miliona dinara tadašnji pretvori u vlasnički udeo. Govorilo se 2017. da preduzeće pokazuje znake poboljšanja stanja, da će država pomoći, a na javni sektor je apelovano da daju više poslova DES-u i kroz takozvanu rezervisane javne nabavke, što je zakonska mogućnost da vam se omogući opstanak. Međutim, očigledno da vi niste imali dovoljno posla ili ako ste radili, radili ste za džaba. To ćete morati da pitate gradske moćnike ili... Nakon što je usledio socijalni program, hajde vidimo, možete li odgovoriti na ovo pitanje, nakon što je usledio socijalni program, radnici su insistirali da im se uplate za ostale zarade, troškovi prevoza i osiguranja, zbog čega ste u leto 2018. godine započeli štrajk, pri čemu direktor tada nije ispunio sve zahteve, rekavši da su megalomanski. Zar je moguće da tako može nešto da kaže? U ovom društvu sve moguće. Ko je njega postavio za direktora? Molim? Koga je postavio za direktora?
Pa verovatno skupština Desa Novi Sad. To morate pitati predsjednika skupštine Nenada Rončevića. Koja ste to obećanja dobili od ministarstva rada Zorana Đorđevića i premijerke Ane Brnabić, a da nisu ispunjene? Jel se sećate šta su vam obećali? Opet vam premalo... Ili je išlo po sistemu što momak uveče obeća devojci, to ujutru ne važi? Premalo vam opet, premalo sam vam opet to rekao. Sete se nas kad je međunarodni dan da će nam pomoći to, međutim, prava je slika ovo sadašnje stanje u desu. To nemamo platu i po, mada oni kažu da daju iz budžeta 75% na ime osoba s invaliditetom. Ja kao predsjednik i potpredsjednik sa stana Branko smo bili više puta kod Gene. Znači, mi smo zakazani, nije na tom zvaku. Kaže, vama država uplaćuje za staž. Mi smo bili u birovu prošle nedelje u petak. 2018. samo januar i februar uplaćuje. I do današnjeg dana nije. Pa kome on priča bajke? Dovoljno što nemamo platu junsku selu, julsku. Radimo za minimalno. U to je ubačen i topli obrok, i regres, i minuli rad i tako. I još država ti daje 75%. I ne može da zaradimo za platu. I te dugove što je des napravio, pa ko je napravio dug? Radnici osobe sa invaliditetom, pa ja znam, pre 2018. godine državni revizor bio u desu. Ja mislim da je 2017. i 2018. slagaću za godinu. Proti jedne osobe je bilo pokrenuto i pitanje u vezi toga državni revizor. I šta se desilo na kraju to? Gurno to u fijoku. A da je radnik uzeo jednu svesku ili ne znam šta, dobio bi automatski otkaz. I upisalo bi u knjižici i onda ne bi mogao ni da se zaposli. Pri poseti desu prošle godine, ministar Đorđević je istakao da država subvencioniše i pomaže rad takvih preduzeća kao što je des i da je cilj da se podstakne na zapošljavanje što više osoba sa invaliditetom. Kao i da je sa direktorima preduzeća na kojem je predstavljena nova metodologija raspoređivanja finansijskih sredstava dogovorene koje će biti pravedniji dodeljivanja sredstva obećanoj, a koja država daje ovim preduzećima. Znači, ministar kaže da se sredstva daju preduzećima poput DES. Gde odlaze ta sredstva? Jeste mogli da prekontrolišete? Imali šta od njihove metodologije i obećanja? Šta direktor na kontu toga kaže? Kada ministar kaže da daje pare, šta direktor kaže, gde su ti novci? Evo, ja ću vam sad reći ono, to sam ja upoznat, to su moji saveze samostalnih sindikata grada Novog Sada. Sad kad je koronavirus zavladalo i mi smo morali biti kući naplaćeni. U Srbiji imaš negde preko 50 firmi, fabrika zaposlene sa osobe sa invaliditetom, 56-57 slagaću vas tu. Od toga je 45 je privatno, ja mislim, a 12 je državno. Znači, privatno su dobili pomoć od države za minimala, sa državne nisu. Tako je direktor Kostadinović je nama rekao, čak ima i dopis od toga, mislim. I šta sad, država je nekome mati, nekome maćika, mislim. Ako kod privatnika plaća isto 75%, tako i u državnom. Ne znam zašto je to tako, nemam reći. Očigledno, kaže, eto, desi u steće, ili neki motnici su bacili oko na tu lokaciju. Nama to ne interesuje. Znači, bolje bi vam bilo da se neko privatizovao nego da su podelili, nego što su podelili međusobom kapital desa od lokalne samouprave do državnog nivoa. Nama, radnicima, to ne zanima. To nek oni vode borbu, nas zanima. Nek nam obezbede lokaciju gdje će se zaposliti 30 radnika, ako Bog da i više, 50. Ovo je Srbija u 21. veku, nećemo da radimo pomoću štapa i kanapa. Mislim, nek nam obezbede drugu lokaciju, nek se tamo zida zgrada. I treba, zato što tu porodilište, tu je deci vrtić, tu je bolnica. Mislim, nek nam obezbede lokaciju, posao, da mi tu radimo. Neka, kad sam ja počeo da radim 89. godine, tu osobe sa invaliditetom su išli na praksu.
Država imala sluha da obezbedi na praksi, pa ljudi da se zaposle, da stvore tu porodicu, da odatle ide u penziju, da imaju neki miran san, neki život, a ne ovako, pričaju samo bajke, ne znam ja. Des je bio u ogromnim dugovima, većim od 250 miliona dinara. Da li vam je išta pomoglo što su grad Novi Sad i 17 lokalnih samouprava dugovanja zbog neuplaćivanja doprinosa za plate konvertovali u kapital? Je li to vama išta značilo što su vam 100 miliona pretvorili u njihovo vlasništvo? A šta, da nisu to pretvorili, šta bi bilo? Ja vas pitam. Bilo bi isto situacije koji sada, je li tako? Eto, dobili ste. Znači, nikakve vajde radnici, odnosno zaposleni, nisu imali od ovakve jedne konverzije. Odluka o konverziji duga u vlasništvu izgleda nije spaso ovo preduzeće, pa taj metod očigledno nekom drugom koristi. Vama ne, je li tako? Nemam na to. Na to pitanje nemam odgovor opet. Socijalni program kojim se predviđa 200 evra po godini staža, to je 2018. Onime koji žele da odu, koliko ima prijavljenih radnika, to je iz 2018. Ili ima tako i dalje mogućnost da se ode iz preduzeća? Ne, ne, ne. Taj socijalni program više ne važi, tako? Taj socijalni program više ne važi. A drugi nije donet? Nije dono. Zato što prave po njihovoj priči neki UPR, ne znam ja sad. Ja bih zamolio realizatora da omogućimo gledalcima da se uključuju u emisiju. Nadam se da ima neko što želi da postavi pitanje, da svoj komentar. Dragi gledalci, izvolite. Evo sad čim se objavi kontakt telefon, javite se da porazgovaramo sa našim gostima, da date svoje viđenje. Imate svoj komentar ili da dopunite informaciju koju mi nema. Dakle, na raspolagavanju vam je gospodin Bereš Lajoš, predsjednik samostalnog sindikata DES-a Novi Sad, i gospođa Valentina Zomborac, naš prevodilac, koji je omogućila večeras da normalno gledaju emisiju naši sa oštećenim sluhom. Izgleda da imamo gledalca na liniji, telefon zvoni, molim realizatora da što pre uključi. Dobro veče, ako nas čujete. Strpit ćemo se malo, telefon zvoni, sad će koleginica da uključi. Halo? Da, izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ovde je Zorica Stepanov. Čekajte samo da i ja utišam televizor. Da, izvolite, gospođo Zorice. Ovde je Zorica Stepanov, bivši radnik preduzeća DES, inače invalidno lice. Ja sam bila predsednik sindikata Sloga u ovom preduzeću, koja sam ljude povela u štrajk. To što je rekao gospodin Lajoš, znači štrajk je trajao 2 meseca, a ne nedelju dana, kako je on izjavio. Ali od tog štrajka nismo imali ništa. Sva obećanja, kao predsednik sindikata Sloga, zna i Lajoš, može da potvrdi, znači, radila sam na radnom mestu tehničkog sekretara sektora Metal, svakodnevno sam upućivala mailove od predsednika Vučića, premijerke Brnabić, gradonačelnik Novog Sada, ministar Đorđević, znači sa njima sam lično i sedela i razgovarala, tražila pomoć svaki dan. Znači, niko nije imao ni sluha, ni razumevanja za decu, ni za invalide. U oktobru mi smo otišli na 133 zaposlena. To Lajoš nije rekao, a mislim da je bitno. Mi smo posle toga, posle našeg odlaska, znači, ponuđen nam je socijalni program koji nije bio po zakonu. Mi smo otišli bez isplaćenih zarada i bez uplaćenog staža. Meni lično DES duguje skoro 3 godine staža, dok i ostalim invalidima od 3 meseca do, mislim, ima i 6 meseci i više. Trebali su to da izmire, pa onda da odemo. Sam gradonačelnik je rekao da misli da je to dobro rešenje za nas,
Znači, nije hteo niko da nas ni sluša, ni pomogne, ni ništa. Posle toga, mi smo, posle našeg odlaska, ja sam povela ljude kao što sam ih povela u štrajk, tako sam ih povela i u sud. Kod advokata tužili smo. Znači, nas 130 imamo pravosnažne presude, ali ne možemo da naplatimo jer DES nema novca. Sada smo trenutno na sudu u Beogradu, opisali smo i zahtev za stečaj, pridružili se struji, nas oko 80-100 ljudi je na to pristalo, jer ne vidimo drugo rešenje za rešavanje ovog našeg problema. Mi molimo, znači, grad, državu, koga god. Lajoš govori o sadašnjoj situaciji, o 30 ljudi, a ja vas pitam šta je sa 130 ljudi, od toga preko 100 ljudi invalida koji su otišli na ulicu. Mislim da o tome treba da povede neko računa. Ja sam se obratila i sad tek sleduje, znači, i međunarodnim organizacijama. Na ovome ne može i ne sme da se stane i mora da se zna. I od grada pa nadalje. Znači, šta je urađeno invalidima kao i svima nama. Ovo preduzeće je moglo i trebalo da opstane, ali nečijom voljom, željom, zbog čega, zbog ličnih interesa, to ne znam. Ali mi smo, eto tako, na taj način otišli, što bi rekla, skoro oterani. Ja bih volela da sam večeras tu sa vama, znači i ja i par invalida, da kažemo i mi šta imamo, ali nismo znali za ovu emisiju, nije ni ovo problem. Želim da vas pozdravim i eto, to sam htjela da kažem. Znači, pravosnažne presude postoje za 130 ljudi, to je negde preko 80 miliona dinara samo za naše plate što nam duguje DES, a tu su još, znači, doprinosi, kamate za svo ovo vreme, tako da je to veliki iznos. DES svakim danom ide samo u sve veća dugovanja. Dobro, to nije moje da ja procenjujem, ali treba da se vidi šta će biti sa preduzećem, šta će biti sa našim dugovima i da se to reši. Znači, ljudi, ima invalida, ja sam išla i u gradsku kuću, gradonačelnik nije hteo da nas primi posle odlaska, ali smo bili kod zamenika, izneli isto naše probleme sa invalidima. Ima ljudi, znači, nemaju staž povezan, ne mogu da odu u penziju, dobili su privremena rešenja, ne mogu da žive, nemaju od čega, ima ljudi nezaposlenih, znači, jedna teška situacija. Napravljena nam je velika nepravda i mislim da ovo treba neko da ispravi. Od ljudi koji su ostali do nas, koji smo otišli, da nam se daju te pare koje nam duguju, pa nek se posle radi šta god hoće u DES-u. Hvala lepo, gospođo Zorice. Puno vam hvala što ste se javili i uključili u program ovu emisiju. Ja kad sam koncipirao ovu emisiju za večeras i očekivao sam da se neko od vas starih radnika javiti. Dakle, ne pričamo samo o aktualnom problemu u DES-u, nego i ono sve što je do sada, što ste osjetili i vi ranije zaposleni koji ste na razne načine otišli iz firme. Naravno da televizija Kanal 9 upravo večeras pokuša da da određeni doprinos, otvori ova Pandorina kutija, da neko počne da razmišlja odgovoran u gradu, u Republici, u pokrajini, o ovoj firmi, odnosno o vama svima koji ste radili u DES-u i koji se sada nalaze. Dakle, još jednom, gospođo Zorice, vam se zahvaljujem što ste se uključili i nadam se da će biti još sugrađana, odnosno gledalaca poput vas da daju doprinos u emisiji. Mislim da imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Želim da vas sve pozovemo u studio i želim da pozovem gospodina koji se bori za firmu DES, da obstane, ista je situacija sa ugledom iz Temeljina koja je propala. Da se nismo borili, ne bi imali do kraja ni plata ništa. Sve su direktori pokrali. Pričajte, nemojte obraćati pažnju na mikrofoniju, smanjite televizor. I želim sve da vas pozovem u reži i pozovem vašeg gosta. I tu gospođu pored njega. Hvala vam što ste se javili, eto, prati nas iz Temerina, hvala vam lepo. Izvolite, dragi gledalci, ukoliko želite, izvolite uključiti se u program. Dotle bi ja gospodinu Berešu postavio još par pitanja, odnosno podsjetio ili upoznao gledalce
da su dugovi DES-a za repromaterijal i dažbine bili oko 450 miliona dinara i lane su konvertovani u vlasništvo nad kapitalom preduzeća, tako da je grad Novi Sad postao vlasnik 26%, poreska uprava 30%. Znači, poreska uprava je vlasnik, odnosno suvlasnik DES-a, znači ima svoj kapital, a drugi republički organi imaju 25% kapitala. Zašto ne vode računa o svojoj imovini, ako ne o vama zaposlenima u DES-u ili onim koji su radili u DES-u? Pitanje je veoma originalno, znam da vam je teško dati odgovor, ali zar nije suludo? Pa vidite, pa u DES-u su, pitali ste za grad Novi Sad, 26% PIO fond je, koliko iste nešto ima vlast. Vidite, pa vi ste u DES-u imali, u DES-u je bilo skupština, bilo je članova upravnog odbora. To je grad postavio, postavilo ministarstvo pokrajina, pa te ljude treba pitati. Neće oni da dođu. Imamo gledalca, nisam razumeo da li imamo nekog na vezi. Ukoliko imamo, izvolite, javite se. Dakle, na ova pitanja, naravno, ne možemo ni očekivati da vi kao predsjednik sindikata DES-a date odgovor, ali čisto kroz jedan komentar da saopštimo javnosti kako je to slika i da naši gledalci znaju sa čime se vi sve, što kažu, susrećete, s kakvim problemima, a da pri tome ne vidite svetlo na kraju tunela. To je najparadoksalnije. Tu će pre biti biro ili ulica nego svetlo tunela. Savez sindikata, samostalni sindikate grada Novog Sada i opština, javno je saopštio i mi smo u kanalu 9 dobili saopštenje da planiraju da u narednom periodu za zaposlene u DES-u u skladu sa njihovim zahtevima besplatno podignu tužbe za sve neisplaćene potraživanja iz radnog odnosa, što ovom prilikom želim da prenesem, što je i korektno sa naše strane. Dakle, dragi gledalci, dragi zaposleni ili bivši zaposleni u DES-u, eto, stojimo na raspolaganju Savez samostalnih sindikata grada Novog Sada za besplatnu pravnu pomoć i zastupanje, jel to... Jeste, tako su meni, ja sam njih zamolio još 4. augusta, mislim, Savez samostalnih sindikata grada Novog Sada i opštine, i onda su mi uputili pravnicu Draginju koju pozdravljam večeras. I mi pozdravljamo, ja sam dosta informacija dobio iz sindikata, zaista jedna korektna saradnja. Da, korektna. Bez kojih ne bi ova emisija ovako kvalitetno možda bila i obrađena. Ona je isto poslala apel predsjedniku Vučiću, Anu Brnabić, sve. Imam ja sve ovde dopise i zahteve koje ste upućivali. I nikakav odgovor nismo dobili. I ni od koga niste dobili. Ne dobili. I još u jednom su poslali ovih dana će... I ministar Đorđević je dobio takođe Da, ministar, ja mislim Đorđević da je dobio. Juče sam bio gost u Radio Novi Sad, voditeljka, neću da je imenujem, je poslala mailom ministri Đorđeviću. On je rekao, ona u stvari, ona mi je rekla da će danas dobiti načelnicu inspekcije za rad, da daje pitanje i odgovor na to. Šta se to dešava u DES-u? Kažite mi, kakve informacije imate sa ovih 23 kolega, odnosno vi i još 22 kolega i koleginica? Jel dolazite svi u ponedjak na posao? Pa ne znam. Meni je samo juče me zvao kolega, pre nego što sam ušao u gradu Dnevnik, gde sam trebao dati izjavu o trenutnoj situaciji, da se javim u ponedjak. Meni je zvao. Ja sam bio iznenađen. Verovatno je i to Savez samostalni sindikat grada Novog Sada iz Radnika je uspelo je da se dođe do javnosti mailom, da se čuje naš glas osoba sa invaliditetom. Ne da se radi samo direktor, financijski direktor reklama i još jedan radi.
a mi ostali da budemo na plati. Kako sad direktor može da promeni odluku, a nije mogao imati razumevanje pre nego što vas je poslao na prinudnu... Pa verovatno taj apel ovih zadnjih dana koji je... Ali u pitanju apel ili je bila naredba? Ko to zna? Vidim da ste 6. septembra ove godine uputili predsjedniku Republike Srbije, predsjednici Vlade Republike Srbije, direktor Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, predsjednik Upravnog odbora Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, gradonačelniku Novog Sada, grada Novog Sada, Fond za razvoj Republike Srbije i direktoru vašem voljenom Branislavu Kostadinoviću. Znači, 6. septembra ste uputili ponovljenu molbu Saveza samostalnih sindikata grada i još nemate nikakvih odgovora. Imate li nekih indicija da ćete se sastati sa nekim od ovih subjekata, da kažem tako, ili predstavnika organa vlasti? Ne, samo da vas napomene pre nego što dobio je to je samostalni sindikat grada Novog Sada opštine putem medija obavestili. Je to uredilo plodom. Politica i ti koji vode preduzeće ne vole javnost. Ne vole javnost, ne vole pravu istinitu sliku. Oni sve pričaju bajke. A istina je ono što danas večeras vide gledalci. Je to je dobro uplodilo plodom i zato je do toga došlo. Ja mislim da će ići u boljem pravcu ili vidjet ćemo uskoro. Samo da ne bude koji prošle godine ili pretprošle kad ste se sastali sa... kad ste se sastali sa ministrom, hoćete ga pitati ako sada dođe ili ako vas primi, šta bi sa onim obećanjima i zaključcima? Pa mislim, sad da vas kažem da je nedavno bilo izbori, je tako? Da. Da nije sformirana vlada. Ni u gradskoj skupštini, u gradskoj kulturi grada Novog Sada, ni u pokrajini, ni u Republike. Znači, mi ni ne znamo ko će biti ministar za rad. A hoćete li vi izdržati? Imate li da platite osnovne, što kažu, režijske troškove? Pa ne znam, pa kao što ste pre malo napomenuli, da ćemo možda protest pojaviti. Da javno čuje glas gluvih i nagluvih. Znači, oni budu i daje gluvih. Žalit ćemo se međunarodnoj zajednici. Da, iako postoji zakon o diskriminaciji nad osobom sa invaliditetom, žalit ćemo, ići ćemo pravnim putem. Ali pravno, nećemo koristiti sile. Znači, imamo podršku Saveza samostalnih sindikata grada Novog Sada, koji su izuzetni profesionalci, imali su strpljenje sa mnom, da ja im se ovim putem zahvaljujem. Ići ćemo pravnim putem. Ja vjerujem da imate podršku i svih nas časnih sugrađana. Nadam se, imat ćemo podršku svih sugrađana. JDS ipak je kao najstarija firma, ne samo u Srbiji, nego u bivšoj Jugoslaviji, nekad se je zaposlilo 500 radnika. Ko je dozvolio da dođe do 30 radnika? Je nekim moćnicima koji smeta ta lokacija. Nema problema, napravite u industrijskoj zoni. Vi ćete i dalje raditi, vi i dalje imate... Da, mi hoćemo da radimo, da zaradimo, da platimo, ne da pozajmimo pare od naših najbližih i od banaka. Ne možete vi kad dobijete obaveštenje od plati i kad dođete na osnovu toga da platite struju i informatiku ili da pripremite zimnici i ogrova. Sad zima dolazi. Da, treba servisirati obaveze. Ja ne znam kako oni žive, ti koji su trebali njih četvoje da ostane. I još preko agencije koji su zaposleni. I mene čudi da oni slabije čuju od vas. Mene čudi da oni slabije čuju od vas nagluvih. Mislim, to je najista nekorektno do kraja. Mislim, taj poslodavac i direktor, kako god doći, nikad me nije kao predsjednika sindikata zvao na razvoj. Stalno sam ja tražio kod njega da idem na razvoj. A on me uputi kod financijskog direktora. Pa našta to liči? Ja vas pitam. I mi, radnici osoba sa invaliditetom, nismo imali strpljenje. Stalno nam je neke bajke priče. I onda smo išli u Savez samostalnih sindikata grada Novog Sada i opštine da nam pomognu. I urodilo plodom. A šta će dalje biti mi? Nadam se da smo i mi sa televizije Kanal 9 pomerili malo kamenčić koji vas žulja u cipeli i nadamo se da će večerašnja emisija dopreti, odnosno sve ono što ste izgovorili i što smo preneli gledalcima do odgovornih i da zaista će ozbiljno shvatiti vaš apel i vaš vapaj, da kažem tako.
Mi vam želimo uspeha u tome i zaista da sa vašom porodicom možete normalno živjeti kao sav normalan svet. Ako imate nešto na kraju još da dodate... Ja bih vas u ime Saveza samostalnih sindikata grada Novog Sada i opštine da vam poklonim ovaj rokovnik. Hvala vam lepo. I hvala vam što ste nam pozvali u goste u Otvoreni ekran, to mnogo znači. Medija je čudo, političa i ti ljudi koji trebaju da vode brigu o nama, koji su zaduženi, malo da pogledaju. Možete vaše kolege i komšije i prijatelje obavestiti da ćemo imati sutra u repriznom terminu reprizu ove emisije u 20:15, da ponovno možete pogledati, a onda ćemo tokom nedelje određene izvode objavljivati isto na televiziji Kanal 9, da bi kasnije objavili na YouTube kanalu i na sajtu mog udruženja za zaštitu prava potrošača Prosperitet, tako da će ova emisija biti gledanija daleko u odnosu na ovo što večeras očekujemo u direktnom programu. Dakle, ja bih vam se zahvalio na gostovanju. Bio je ovo gospodin Bereš Lajoš, predsjednik samostalnog sindikata firme DES iz Novog Sada, i gospođa Valentina Zomborac, prevodilac, koje se zahvaljujem na pomoći u realizaciji ove emisije. Zaista ovo mnogo znači, eto što kažu, ne želimo zapostaviti ni jednog našeg gledalca. I hvala vam, gospođa Valentina, što ste nam omogućili da naši gledalci razumiju šta pričamo, za čega se zalažemo i o čemu, zašto apelujemo. Dragi gledalci, ovim i zaključili sa večerašnjom emisijom. Želim vam ugodno veče, takođe vikend da se odmorite i do sledećeg petka u zdravlju se gledali. Prijatno i laku noć.